Za kraj imate neku poruku? Imao bi za kraj jednu poruku, pošto je ova pesma zaštitni znak Pirota, a zadnja pesma koju sam ja čuo o Pirotu je Oj, devojče Piroćanče, koja se pevala pre 50 godina. Znači, toliko malo se opevalo o ovom gradu, da je posle tog vakuma kao melem na ranu došla ova pesma na Pirotskom keju, kao zaštitni znak. Svakako, kao i svi projekti u ovu pesmu uključeno mnogo ljudi, tu treba dosta i finansijskih sredstava, počeši od studija, od realizacije, znači tonskog studija, pa onda videoprodukcije, pevače, svirače, tamburaše i tako dalje. Sve to palo na Tanjina pleća. I zamolio bi sve dobre ljude Pirota, sve ljude iz vlasti iz Pirota, prvo njih, da imaju sluha, da otvore oči i da znaju da je ova uši, pesma... Uši, dušu, u srce. I da znaju da je ova pesma svačija, svakog Piroćanca, da svaki Piroćanac nosi ovu pesmu u svom srcu. Da bi došli do ovoga, znači, bila su potrebna ta finansijska sredstva, nažalost, kažem, sve se vezuje za to, ali od toga živimo, da pomognu ljudi i da uradimo jedan disk sa 12 pesama o Pirotu, ovoj Bravo. Staroj planini, da. I da tako u njenoj knjizi na kraju, gde su te živopisne pesme, svaki onaj ko ima tu knjigu ima i CD sa Starom planinom, sa vodopadima, sa svojom istorijom, sa svojim korenima, da znaju odakle su potekli, dokle su došli. Hvala vam. Hvala i vama.